Dragi šestaci, dobar dan, dobrodošli na čas srpskog jezika. Moje ime je Damir Išpanović i ja sam nastavnik srpskog kao nematernjeg jezika i predajem u osnovnoj školi Sečinjištvan. Na današnjem času ćemo raditi lekciju sa kim putujem, čime putujem. Pa, hajde da počnemo. Kada idem u školu, Ja mogu da idem sa drugarom. I tada ću postaviti pitanje sa kim idem u školu. Idem sa drugarom. Ali mogu i da kažem kada idem u školu, mogu da idem autobusom. Čime idem? Idem autobusom. Pogledajmo dalje. Kada se igram, mogu da se igram sa drugaricom. Tada ću postaviti pitanje: Sa kim se igram? Igram se sa drugaricom. Ali isto tako mogu da kažem: Kada se igram, mogu da se igram igračkom. Tada ću postaviti pitanje: Čime se igram? A odgovor će biti igram se igračkom. Kada idem, na primjer, u park, mogu da idem sa kučetom. Sa kim idem? Sa kučetom. Ili mogu da idem vozilom, nekim vozilom. Na primjer, ovde je prikazan bicikl, ali mogu da idem i automobilom, trotinetom ili bilo kojim drugim vozilom. Tada ću postaviti pitanje čime idem u park, idem vozilom. Šta možemo da zaključimo? Za društvo, za živa bića, uvek koristimo reč sa. Kao što smo imali primer, drugar, drugarica, kuće. Pa smo rekli sa drugarom, sa drugaricom sa kučetom za sredstvo ili za predmete ne koristimo reč sa sećate se da smo imali primer autobusom igračkom vozilom kako se menja oblik ovih reči ako je reč u jednini, to onda izgleda ovako. Za društvo muški rod je, na primer, reč drugar. Ta reč će izgledati ovako, sa drugarom. Ženski rod je reč drugarica. Prepoznajemo je po ovom slovu A i bit će sa drugaricom i reči koje su srednje groda, kao što je na primer reč kuće, završava se na slovo e, mada može i na slovo o, tada će biti sa kučetom. Hajde da vidimo šta se dešava sa rečima koje, koji, koje označavaju predmete. To su reči autobus, igračka, vozilo. Reč autobus je reč muškog roda, igračka je reč ženskog roda i vozilo je reč srednjeg roda. Kada koristimo reči koje označavaju predmete, tada će one dobiti nastavak autobusom, igračkom i vozilom. Šta primećujemo? Naravno da za društvo rekli smo da uvek koristimo reč sa a za sredstvo ovu reč ne koristimo. Ono što je jako važno da zapamtite kada je reč u jednini pogledajte kako se ona završava bez obzira da li označava živo biće ili predmet i bez obzira da li je muški, ženski ili srednji rod. Ova sve reči se završavaju na nastavak om. I to je vrlo lako, to ćete zapamtiti veoma lako. Hajde da vidimo dalje. Jedno upozorenje. Pazi, reči koje se završavaju na slova kao što su j, nj, lj, Š, Č, Č, Đ, Ž i Đ, takve reči dobijaju nastavak M. To možete zapamtiti tako. Recimo, vidite ova slova koja sam ovde napisao. Kada ih pišemo latiničnim slovima, to su ona slova koja imaju u sebi ili slovo J ili imaju neku crticu tako se pišu. I vrlo lako ćete zapamtiti kada se reč završava na ovo slovo, uvek dobijemo nastavak m. Hajde da vidimo neki primer. Recimo, košarkaš završava se na slovo š, pa će biti sa košarkašem. Vidite, dobili smo nastavak m, a nije košarkašom. Na primer, nož Završava se na slovo ž, pa će biti nožem. Također koristimo isto ono pravilo koje smo malo prekoristili. Ako je živo biće, biće ispred ove reči reč sa. Ako nije, reč sa ne koristimo. Naravno, tu su onda i primjeri. Učitelj, vozač, pa će biti sa učiteljem, sa vozačem. Nadam se da vam je ovo jasno i možemo da nastavimo dalje. Kako se menja? oblik reči ako je u pitanju reč u množini. Hajde da vidimo dalje. U množini reči koje označavaju društvo kao što su drugari, drugarice ili kučići, muški, ženski i srednji rod, će dobiti sledeći oblik. Sa drugarima. Idem na utakmicu, na primer. Sa drugaricama sedim u školi. I srednji rod kučići dobit će oblik sa kučićima se igram. Ajde da vidimo šta se dešava sa rečima koje označavaju sredstvo ili predmete. To su reči autobusi, igračke, vozila. Sve ove reči su u množini i označavaju da ima nečega više na broju. Pa ćemo dobiti autobusima, igračkama, vozilima. Kao što smo imali i u jednini, i ove reči kada označavaju živa bića dobijaju ispred sebe reč sa a kada označavaju predmete ili sredstvo čime nešto radim tada ne koristimo reč sa pogledajte nastavke koje dobijaju ove reči šta vidimo muški i srednji rod bez obzira da li je društvo ili je sredstvo, imaju nastavak ima. Drugarima, kučićima, autobusima, vozilima. A ženski rod dobijaju nastavak ama. Drugaricama, igračkama. Ovo je vrlo važno da zapamtimo. Dakle, šta smo do sad naučili. Naučili smo da reči u jednini dobijaju nastavak om bez obzira da li je to ženski, muški ili srednji rod. Reči u množini dobijaju nastavak ima ako su muški i srednji rod, a ako su ženski rod dobijaju nastavak ama. I ono što je veoma važno jeste da za društvo, reči koje označavaju društvo, uvek koristimo reč sa, a za reči koje označavaju sredstvo, tu reč ne koristimo. Ovaj podsjetnik će biti ovde sa vama, a hajde da pokušamo da vidimo kako to izgleda na pravom primeru u rečenici. Imamo, na primer, rečenicu Ana se igra i dobili smo reč sestra. Treba da je stavimo u pravi oblik kako bi ova rečenica bila gramatički tačna. Šta mislite, kako će ovo glasiti? Hajde da vidimo postupno kako ćemo doći do tačnog odgovora. Reč sestra. Najpre da vidimo da li reč sestra označava društvo ili je to sredstvo? odnosno da li je sestra živo biće ili je sestra predmet. Tako je, naravno, sestra je društvo. I ako je ona živo biće, rekli smo za ove reči uvek koristimo reč sa. Pišemo reč sa. Idemo dalje. Sestra, da li je to reč u jednini ili je reč u množini? Sestra, je jedna i to je onda jednina. Na koje slovo se završava reč sestra? Završava se na slovo A. Reči koje se uglavnom završavaju na slovo A su muški, ženski ili srednji rod? Ženski rod, je li tako? Znači, reč sestra je reč srednjeg roda. Šta mislite onda koji će nastavak dobiti ova reč? Pa naravno, dobit će nastavak om. I dobit ćemo sestrom. Tačna rečenica glasi Ana se igra sa sestrom. Nije tako teško. Hajde da vidimo sledeću rečenicu. Na primjer, Marko je išao, pa dobili smo ponuđenu reč voz, na more. Hajde istim ovim principom da dođemo do tačnog odgovora. Reč voz označava društvo ili sredstvo. Da li je to živo biće ili je to predmet? Pa reč voz je predmet. Dakle, ako je u pitanju pre predmet, tada ne koristimo reč sa. Reč voz je predmet je reč koja označava predmet kojim se krećemo i to je reč u jednini. Je tako? Da li je ova reč muški, ženski ili srednji rod? Reč voz se završava na glas z, dakle ne završava se ni na a, ni na o, ni na e, tada je to pokazatelj da je ova reč muškog roda. I čim je ova reč u jednini, čak i ako ne znamo da li je muški, ženski ili srednji rod, jasno nam je da može da dobije samo nastavak om. I ova reč će glasiti vozom. Kompletna rečenica treba da bude Marko je išao vozom na more. I poslednji primer, pre nego što počnete i vi sa mnom da radite, bit će rečenica idemo na ekskurziju i dobili smo ponuđenu reč nastavnici. Hajde da vidimo kako će biti tačan oblik ove reči. Reč nastavnici označava društvo ili sredstvo. Društvo, je li tako? Reč nastavnici označava društvo zato što su nastavnici živo biće tada ćemo e, pisati reč sa. Hajde sada da vidimo da li su nastavnici reč koja je u jednini ili u množini. Jedan nastavnik, a ako je ih je više, onda ćemo reći nastavnici. Da li je onda reč nastavnici jednina ili množina? Pa, naravno, reč nastavnici je množina. E sada, ovde je vrlo važno da znamo da li je ovo muški, srednji ili ženski rod. Nastavnici završava se na i, dakle, u pitanju je muški rod. Da je ženski rod u pitanju, kako bi onda bilo? Jedna nastavnica, a ovo su, na primer, dve nastavnice. Pošto je ovo muški rod, rekli smo, ova reč će dobiti nastavak ima i glasit će ovako. Sa nastavnicima. Kompletna rečenica glasi idemo na ekskurziju sa nastavnicima. Nadam se da vam je ovo bilo jasno. A ako jeste, hajde sada zajedno da pokušamo da uradimo neke zadatke. Pre toga, obratite pažnju na ovaj znak pored rednog broja zadatka. Imate nacrtanu jednu knjigu. Ako umete tačno da uradite ovaj zadatak, vi ćete osvojiti jednu knjigu. Pored nekih zadataka se nalaze dve, a pored nekih čak i tri knjige. Sa svaki zadatak koji znaš tačno da uradiš, osvojićeš jednu knjigu. Pa hajde da vidimo da li ćete znati da uradite prvi zadatak. Da li je rečenica napisana tačno ili je napisana netačno? Evo nekih rečenica. Ići ću sa tetkom. Putujem sa automobilom. Pišem sa olovkom. Jedem kašikom. Pričao sam sa trenerom. Vozim se automobilom, učio sam drugovima i grizem sa zubima. Pokušajte da sami sada odredite da li je rečenica napisana tačno ili nije. Šta treba da znaš? Pa treba da znaš da li je ova tamnija reč, da li je ona dru označava društvo ili da li ona označava sredstvo gledate sada ovo. Pa, hajmo zajedno. Ići ću sa tetkom. Da li je ova rečenica napisana tačno ili nije? Napisana je tačno zato što je tetka, tatina ili mamina sestra, živo biće, a uz reči koje označavaju živa bića uvek pišemo reč sa. Sledeća rečenica Putujem sa automobilom. Da li je ova rečenica napisana tačno? Nije. Automobil označava sredstvo, odnosno automobil je predmet, a uz predmete ne pišemo reč sa. Idemo dalje. Pišem sa olovkom. Netačno, zato što je olovka sredstvo i to je predmet. Sledeća rečenica, jedem kašikom. Kašika je reč koja označava šta? Pa predmet. I da li je onda ova rečenica napisana tačno? Jeste. Pričao sam sa trenerom. Trener je živo biće, a uz društvo I živa bića pišemo reč sa. Dakle, ova rečenica je tačna. Vozim se automobilom. Da li je automobil društvo ili sredstvo? Automobil je sredstvo kojim se vozim, to je predmet, dakle uz ovu reč nema reči sa. Ova rečenica je napisana tačno učio sam drugovima drugovi su reč koja označava društvo i ovde bi trebalo da piše sa međutim u ovom primeru nema te reči tako da je ova rečenica netačna i imamo poslednju rečenicu grizem sa zubima zubi su reč koja označava neživo biće odnosno predmet i tada ne pišemo reč sa. Što znači da ova rečenica nije napisana tačno. Ako ste znali odgovore na sva ova pitanja ili na većinu, osvojili ste jednu knjigu. Zabeležite negde to u svoju svesku, pa ćemo na kraju časa ove knjige sabrati. Idemo dalje. Drugi Zadatak. Upiši reč sa tamo gde je potrebno. Sada vi treba sami da upišete ovu reč tamo gde joj je mesto. Isto koristite podsjetnik koji se nalazi sa leve strane. Evo i rečenica. Ana ide, pa sad vi ćete znati da li je sa ili ne, nemanjom i Robertom u razredu. Filip i Žanet, pa imate prazno, nastavnicom išli u muzej. Pokušajte sami da pročitate ove rečenice i da stavite reč sa tamo gde je potrebno. Ostavit ću vam za to nekoliko trenutaka, tako da pokušate sami da uradite. Uvek pogledajte sa svoje leve strane na podsjetnik i to koristite. Siguran sam da vam ovo nije previše teško i da ovo možete vrlo lako da uradite. Hajde da pokušamo i da uradimo sada zajedno. Nemanja i Robert su reči koje označavaju bića i oni su društvo. Dakle, ovde u prvoj rečenici mora da ide reč sa. Filip i Žanet su nastavnicom. Nastavnica je takođe živo biće. Reč koja je označava društvo. I ovde moramo da upišemo reč sa. I tačna rečenica će biti Filip i Žanet su sa nastavnicom išli u muzej. Treća rečenica. Autobus je reč, koja označava sredstvo čime dolazim na primer u školu. A kod takvih reči ne pišemo sa. Dakle tu ne treba da stoji ništa i rečenica će glasiti: Svaki dan dolazim u školu autobusom. Ne volim da pišem flomasterima. Flomasteri su reč koja označava predmet, odnosno sredstvo čime nešto radim i Tu ne koristimo reč sa. Roditeljima, roditelji su živo biće i za takve reči koristimo reč sa. Dakle, rečenica će biti idem na letovanje sa roditeljima. Sledeća rečenica treba da pogledamo reč avionom. Avion je reč koja označava sredstvo. Dakle, ne pišemo reč sa i, pra, i rečenica pravilno treba da glasi srećan sam jer ću se prvi put voziti avionom. I poslednji primer u ovom zadatku je rečenica dođe juče sam došao biciklom u školu da li treba da se koristi reč sa ili ne? Pa ne treba zato što je bicikl reč koja označava sredstvo. Ako ste znali da uradite sve ove zadatke, osvojili ste još jednu knjigu. Zabeležite negde. Treći zadatak. Zaokruži pravilan oblik reči. Dobili ste sada nekoliko rečenica i dve ponuđene reči od kojih je samo jedna tačna. Vaš zadatak je da ove reči prepoznate i da prepoznate pravilan oblik koji ide uz rečenicu Vozio sam se velikim kamionem ili kamionom Šta smo rekli na početku ove lekcije Kada se kada reči dobijaju nastavak m a kada dobijaju nastavak om Rekli smo da ona slova koja se, kada ih pišemo latinicom, završavaju, odnosno imaju u sebi slovo j ili neke crtice ili kvačice, tada se koristi nastavak m. Ako nemaju, koristit ćemo nastavak om. Kamion je reč koja se završava slovom n. Dakle, ako se završava slovom n, bit će nastavak on. I tačno je kamiona. Hoću da se upoznam sa poznatim sportistima ili sportistama. Sportisti su reč u množini. A da li su sportisti muški i srednji ili su ženski rod? Šta mislite? Sportisti to je muški rod. Ako je muški rod, biće nastavak ima. Tačan odgovor je sportistima. Deca će ići na ekskurziju sa svojom učiteljicama ili učiteljicom. Kako ćemo znati koji je ovde pravi oblik? Evo jedna reč koja će nam pomoći. Sa svojom. Već nam je dovoljno jasno da je u pitanju jednina, a ako je jednina, jedini nastavak koji možemo da koristimo je nastavak on. Dakle, bit će sa svojom učiteljicom Družim se sa Milošem ili družim se sa Milošom? Šta mislite, kako će biti? I koji je tačan oblik? Kako se završava ova reč? Miloš na slovom š. Dakle, ako se završava slovom koje ima ovu kvačicu, kada bi kada pišemo latinicom, tada ćemo koristiti nastavak m. I bit će pravilan oblik Milošem. I poslednji primer u ovom zadatku je zakasnila sam, pa sam morala da trčim za autobusom ili autobusem. Ovde je napisano slovo S, nema kvačicu, znači nije Š u pitanju, slovo S i tada će se koristiti nastavak Ako ste znali da uradite i ovaj zadatak ili bar većinu ovih primjera, osvojili ste još dve knjige. Sada treba sami da dopunite rečenice. Sa strane su vam date slike. Siguran sam da znate kako se kažu ove reči, a treba da ih stavite u pravi oblik. Pogledajte, da li su ovo predmeti ili su u pitanju živa bića? Pa naravno u pitanju su predmeti i u pitanju je sredstvo kojim možemo da se krećemo. Dakle nećemo koristiti reč sa. Sa železničke stanice putujemo čime? Putujemo vozom. Sa autobuske stanice putujemo Čime putujemo? Putujemo autobusom. Sa aerodroma putujemo čime putujemo? Avionom. I po moru plovimo. Čime plovimo? Brodom. Ovo su tačni oblici ovih reči. Ako ste i ovo znali, osvojili ste još dve knjige. I ovo negde upišite. I imamo sledeći zadatak. Napiši pravilan oblik reči. Sada morate sami da odredite, kao što smo u onom prvom primeru radili, da li su u pitanju reči koje označavaju društvo ili sredstvo, zatim da znate da li je jednina i množina i da upišete pravi nastavak. Hajde da pokušamo zajedno. Nije lepo da se svađaš kako će biti mama. Da li je mama društvo ili sredstvo? Reč koja označava društvo, odnosno živo biće je, koristit ćemo reč sa. Da li je mama reč koja je u jednini ili u množini? mama je reč u jednini. Dobit će nastavak on. Tačno je sa mamom. Više volim da jedem picu prsti. Prsti. Da li je to jednina ili je u pitanju množina? Prsti su množina. I dakle, pošto je u pitanju muški rod, dobit će nastavak ima, a prsti su sredstvo kojim jedem i nećemo koristiti uz njih reč sa. Dakle, tačan oblik je prstima. Više volim da jedem picu prstima nego nož. Nož je sredstvo, dakle ne koristimo reč sa. Završava se s ovim slovom ž koje ima kvačicu, pazite, rekli smo da se takve reči završavaju na m. I bit će nožem. I viljuška u pitanju je jednina, sredstvo, dobit će nastavak onda om. On. Viljuškom. I poslednji zadatak. Marta ide na more drugarice drugarice su društvo znači ovde odmah pišemo sa drugarice jednina ili množina množina je u pitanju i u pitanju je ženski rod i dakle dobićemo nastavak ama tačan oblik ove reči će biti sa drugaricama i poslednji zadatak za danas će biti zadatak postavi pitanje kao u primeru. Koristi reči sa kim ili čime. Podsjetimo se šta smo rekli na samom početku ovog časa. Sa kim koristimo kada postavljamo pitanje i kada su u pitanju reči koje označavaju društvo. A čime tu reč koristimo kada želimo da postavimo pitanje na, za reči koje označavaju sredstvo. Pa hajde da vidimo šta smo dobili. Nastavnik je pisao kredom po tabli. Kreda je predmet. Kako ćete postaviti pitanje? Čime je nastavnik pisao po tabli? Pokušajte sada sami. Bojim slikovnicu bojicama. Bojice. Da li su bojice predmet ili su bojice živo biće, odnosno društvo? Bojice su sredstvo čime nešto. Radim i dakle postaviću pitanje čime bojim slikovnicu. Ana će ići na rođendan sa milicom. Sa milicom. Da li je to društvo ili sredstvo? Pa naravno u pitanju je društvo i onda ćemo dobiti pitanje koje će biti ovakvog oblika sa kim će Ana ići na rođendan. Putovaćete automobilom. Automobil je reč koja označava sredstvo i postavit ćemo pitanje čime ćete putovati. I poslednja, poslednja rečenica. Sebastijan priča sa komšijom, sa komšijom, da li je to društvo ili sredstvo, naravno u pitanju je društvo i pitanje treba da glasi sa kim priča Sebastijan. I to je to. Ako ste uradili tačno i znali ste kako da treba pravilno postaviti ova pitanja, osvojili ste čak tri knjige. Evo sada jedna poruka za tebe. Saberite sve knjige koje ste sakupili radeći ove zadatke i na osnovu toga pogledaj koju poruku imam za tebe. Ako je tvoj broj sakupljenih knjiga 2, na dobrom si putu. Ako je tvoj broj sakupljenih knjiga od 4 do 6, odlično napreduješ. Samo tako nastavi dalje. A ako je tvoj broj sakupljenih knjiga 9 ili čak 12, ti si pravi stručnjak za srpski jezik. I bravo. I na samom kraju domaći zadatak. Svi vi koji koristite učbenike izdavačke kuće Klet, uradite zadatke koje se nalaze u vašim gramatikama na strani 76 do 79 i zadaci su od prvog do osmog. To bi bilo sve za danas. Nadam se da vam je ova lekcija bila jasna i da ste danas naučili nešto novo. Do sledećeg časa, prijatno i doviđenja.